Dobar dan, dobro večer I dobrodošli u moju kuhinju. Danas, večeras, ja ću da napravim, na engleskim je scones. Ja, čekaj. Alexa, how do I say scones in Serbian language? Sorry, I don't speak Serbian language yet. Ja ću da napravim scones. Kao kolačić, nešto, ne znam. Neki žena u engleski se zove Vesna. I ona pita meni, da li ti imaš recept za scones, da engleski scones. I ja mislim, kad ja sam bio mlađ, davno, ja sam imao devojka I ona se zove Mary Berry. I ja sećam, kad ja sam bio kod Mary, ja gledam na torbica I ona ima neki papira I bio recept za scones. I kaže je tajni recept. Pa naravno ja sam krada I ja sam uvijek očuva, sad ja ću da koristim. Ajde, scones. Evo, sastojci. 350 gram brašna, ali ako ti si u Engleskoj, ti može kupi brašna za zove self-raising flour. I ja sam pitao puno prodavnica ovdje I nikog razuma šta ja kažem. Onda ja idem na internetu I kaže stavi prašak za pecivo I onda će biti self-raising flour. Onda to je brašna 400 broj I ja ću da stavim puno ovo unutra. 3 kašika šećer u prahu, 175 ml mlijeka, 85 gram puta, ja stavim na kotkice, malo limon. Ako staviš limon I pravi da bude malo gorka I ukus je bolje. To je moja malo. I ja ću da stavim malo vanila šećer. Ali prvi, ovo vino je nije baš, zbog sad je večer. Ja mislim treba malo od kajsija. Evo metoda. Brašna. Prašak za pecivo. 1,5 kašikica za svaki 100 gram. Onda ja imam 300 gram, to je 2, 3. Ja nisam dobro na matematik. Onda puta, ja sečem na kotkice I onda je lakše da ne izgleda lakše, ali veruj me, je lakše. Onda samo za ruka ovako. Ajde sad šećer. Sad mi ćete stavimo mlijeko, ali prvi, ako imaš mikrotalas, zagreja malo, neće biti jako vrelo, ali zagreja malo. Ja nemam mikrotalas, zbog ja živim u Serbiji, mi smo jako sirotašni ovdje. Ja ću da ugreja u neki tigan. Nije tigan, ovo je šerpa. Ne da bude vrelo, samo topla mlijeko. Sad ti imaš odluka da stavi vanila na šećer
ili vanila na tečnost. Pa ja ću da koristim tečnost i stavim malo mleko. Jedan kašikica. Polo limon. Evo, mleko je toplo, ja ću da stavim na stranu za 1-2 minut da uhladi malo. Vi ne treba da radi ovo, ali kad ja sam bio mlađ i ja jedim scones, uvijek ima suvo grožđe unutra. Ako voliš suvo grožđe, stavi, ako ne voliš suvo grožđe, ne stavi. Ja volim suvo grožđe. Ne znam. 100 grama. Pravi neki rupa u sredini i mleko. Sad za nož isfoldira. Evo, samo pripremio to miksira, onda ja ću da nosim daska i radi za ruka. Evo, šta je to? 3 cm, oko 3 cm, ovako. Evo, jedan jaja, samo da, ne znam srpski reći, glaze, pomaža. On će biti lepo i brown. I onda stavi u renra na 160 za 15 minuta. Kao ja sedim u Gloucestershire u Engleskoj, stvarno. I taj recept je pičkin dim. 10 minuta. Jako je lepo. Prijatno i vidimo se sljedeći put.